trebamo sve da planiramo, trebamo sve da napišemo, trebamo da pratimo to što smo napisali i da smo disciplinovani, ali to što je najbitnije, da imamo ciljeve. Da imamo ciljeve u osobnom životu i na poslu, da imamo prioriteta koje pratimo i uz to i praćenje prioriteta i svaki dan da planiramo i svake nedelje i to moramo da vežbamo nekoliko mjeseci i da ozavestimo, onda polako ide. Ali kad planiramo svoj dan, onda mi pridobimo jedan sat svaki dan. Jedan sat više za slobodno vreme, za prijatelje, za neki drugi posao i zato je to bitno da mi planiramo kako živimo. Da mi upravljamo vremenom, ne da vreme upravlja nas. A to je teško uz ove mobilne telefone i to koje imamo danas i mi mislimo da moramo biti svaki dan, svaki trenutak dostupni svakom. Ali nije to u redu. Mi moramo da isplaniramo i časove da radimo sami, to pričamo o tihim časovima, da studiramo, da čitamo kad nismo dostupni. To je bitno i na poslu. Ali ima im puno drugih stvari koje su bitne. A najbitnije je da imamo cilje. Najčešće greške su da nemamo ciljeva i da ne pratimo ciljeve i da ne pogledamo svaki dan koji su naši ciljevi, prioritete za dan. Onda mi dolazimo kući i rečemo puno smo radili, ali ništa nismo bitno napravili. To je to. Koji su najčešći kradljivci vremena, tako da kažemo? Tu su SMS-ovi, telefon, prijatelji koji nas zovu, šef koji nam dolazi. I najbolje kad u preduzeću i nekoj svakoj organizaciji svi znamo kako upravljati vremenom. Znači da svi planiramo, da znamo koje su prioritete naše i da šef zna koje su njegove i da uskladimo ove prioritete svaki dan ili svake nedelje. Pa evo pre svega da pojasnim, dakle, da se sama ideja o realizaciji projekta Kravan znanja prosto dogodila još prošle godine, kada je organizovana prva, dakle, serija predavanja, edukativnih predavanja širom Srbije u 5 gradova, sa jednom osnovnom idejom, a to je da se, dakle, savremene poslovne veštine približe, dakle, privrednicima u Srbiji, vlasnicima malih i srednjih preduzeća, middle managementu i svima u ostalom zainteresovanima za tako nešto, kako bi napredovali, dakle, u svom poslovnom ambijentu i okruženju. Subotica je, dakle, drugi grad koji mi posećujemo ove godine. Imali smo, koliko prošle nedelje, jedan fenomenalan događaj u Nišu, koji je okupio preko 100 privrednika, što je premašilo sva naša očekivanja i što u suštini govori o tome koliko je zaista velika potreba za, dakle, neprestanom edukacijom na tom polju i u našim uslovima. Dakle, ne zaostajemo za nekim evropskim prosekom povodom toga. Imali smo sjajan odziv, ali smo imali takođe i sjajan feedback od naših privrednika. Dakle, oni su bili veoma zadovoljni stečenim znanjima, razmeni iskustava, što je jako važno. Dakle, ova predavanja nisu ex katedra, nisu klasična predavanja, već se radi o interaktivnoj razmeni iskustava i znanja, kako samih privrednika, tako i naših vrhunskih predavača. Tako da ja preporučujem našim privrednicima da posete ove događaje. Mi ćemo i u budućnosti organizovati više njih u nisu. Proklamovani cilj projekta je, dakle, upoznati naše privrednike sa najsavremenijim mogućim znanjima i omogućiti im networking, što je danas naš ideal i cilj, dakle, da se oni međusobno umrežavaju, da se podržavaju, dakle, da razmenjuju svoje znanja i iskustva.